prijaju pohvale, pogotovo kada dođu od gradonačelnika koji čini mi se ovako malo škrt na tim rečima pohvale. Eto, znači, najteže je biti kući dobar. Dobijamo pohvale sa strane veoma često. Juče je bila jedna jaka delegacija, predstavnici Nemačke ambasade, GIZ-a, HELP-a, znači, mnogo prisutnih ljudi koji su merodavni da daju ocenu o tome kakvi su bili naši radovi, kakav vam je grad. Sve reči pohvale su bile za Pirot. Mi smo deo tog sistema, znači, nadam se da i Vodovo daje doprinos sve u tome. Uspešnu saradnju imamo s KFE-om, znači, sve ovo, evo i ovu ulicu koju radimo je iz projekta KFE-a, znači 3 miliona evra investicije. Naravno, ono što sve nas i tekako interesovalo i zbog čega smo se veoma sa nestrpljenjem očekivali taj sastanak, bilo je pitanje šta je sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, prednost 10 miliona evra. Dobili smo odgovor da dve države, Srbije i Nemačka, moraju da potpišu ugovor, da se čekalo da se formira vlada, da praktično eto, to zakašnjenje pada na teret srpske strane, ali da se u 2017. očekuje da se uradi studija izvodljivosti, da se uradi sva papirologija, da radovi eventualno krenu u 2018. godine. Nažalost, kažem, to nije možda onoliko brzo koliko smo mi očekivali ili želeli, ali najbitnije je da smo dobili potvrdu da će se taj projekat raditi. Oni su naravno zadovoljni svim onim što smo mi uradili. Ja sad ću da okrenem da vas pitam u kojoj meri ste vi zadovoljni svim onim što je trebalo da oni ispune prema vam. KFE kao banka naravno tvoj finansijski deo redovno ispunjava. Što se tiče konsultanta koji je bio ovde na terenu, mislim. Imali smo i trenutke kada nismo bili zadovoljni, otvoreno to stavili do znanja i KFE-u i ministarstvu. Produkt svega toga je bilo na kraju zatvaranje kancelarije njihove u Nišu, promenili ljude i sada ta saradnja ide dobro, znači, eto, novi ljudi, kancelarije u Beogradu i zadovoljni smo za sada ovom saradnjom. Juče su bile još neke delegacije, GIZ, HELP i tako dalje. Tako je, to naša općina ima jako mnogo projekata, svejedno, da li je to za manjine vezano, da li je to ušteda energije, upotreba biomase, znači mnogo toga, kažem, što jednostavno jeste naš život i jeste korak za koji čini mi se u Srbiji mnogi nisu spremni. Evo, kažem, mislim da su ljudi kada su čuli sve ono šta mi radimo ovde bili jako i veoma prijatno iznenađeni.